Ups, izvinjavam se, bako. Šefe, zbog vas ću morati da odsečem suvišne komade torte. Dobro je. Dakle, nastavit ću. Sipat ću Nutellu na tortu. Tako je. Kako lepe šare. Odlično. I ostalo je ukrasiti tortu slatkim prasetom, kremom i čokoladicama. Izgleda preslatko. Ne! Šta je to? Ja pravim tortu! Pokušavam lepo da rasporedim sladoled po torti. Odlično mi ide. Aha, gotovo. A sada treba ukrasiti tortu. Uradit ću to uz pomoć Skittles bombona. Ja obožavam ih. Čekajte, trebaju mi 2 zelene. Pa gdje je? Možda ova? Ne. Konačno sam našao. Da, stavljam zelene bombone. A sada uzimam žvaku u prahu. Sipat ću malo ovdje i ovdje. Tako je. A sada uzimam srce od marshmallova. I stavljam ga na tortu. Odlično. Ostalo dodati slatke uši, repić i šapice. Bako, vidi šta sam napravio. Jel cool? Nije loše. A meni će trebati malo marcipana. Od njega ću napraviti detalje za svoje prase. Šapice, rep i njušku. Uspjelo je. Rose, možeš da probaš. Sve torte izgledaju jako ukusno. Probat ću prvo ovu. Wow, prelepo. Njam, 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 njam. A sad ću probati ovu u sredini. Koliko fila, nevjerovatno. Baš sam zadovoljna. I ostalo je probati posljednju tortu. Na njoj je tako slatko prase, a još gomila čokoladica. Oduševljena sam. To je najlepša torta na svijetu. Odlučila sam. Dakle, rešeno. Ova torta je pobedila. Čestitam, šefe. Je li neko sumnjao? Ja sam najbolja. Opet želim tortu, ali ovog puta još veću. Draga, jesi li sigurna? Čekajte, da, ova kora je savršena. Imam ideju. Hajde da sastavimo tortu zajedno. Slažem se. Ja imam koru za srednji sprat. Šefe? I ja sam sa vama. Već sam našla ono što treba. Ova kora odlično odgovara za donji sprat. Treba će mi fil. Prvo ga treba probati. A zatim naneti na koru. Da, super. Zatim uzimam drugu koru. Kako je teška. I opet fil. I umorila mi se ruka. Šefe, hajde da vam pomognemo. Zajedno će biti brže. Slažem se. Tako ćemo zaista brže uspeti. Svaka čast. Odličan smo tim. Da, hajde ponovo. Super. Skoro smo završili. Stavljam još jednu koru. A mi ćemo razmazati fil. Da. Mislim da je ispalo super. Da, potpuno se slažem. A sada treba prekriti tortu ravnim slojem topljene čokolade. Mora ispasti lep gradijent. Da, kako lepa ljubičasta boja. Baš mi se sviđa. Ali to još nije sve. Uzet ću nekoliko čokoladica. Staviti sve u kesu. A posle u specijalni aparat. Sada čekamo da se čokolada istopi. A ja sam odlučila da ispletem ukrase za tortu. Baš vam hvala, šefe. Da vidimo. Da, čokolada se istopila. Sad mogu da prelim tortu sa njom. Gledajte kako lepo curi. Neverovatno. Baš sam zadovoljna. I ja bih to rado pojela. Idemo dalje. Treba će mi balon. Naduvat ću ga, ups. Šta je to? Balon? Ne treba mi. Što je to? Balon? Šta će mi? U stvari neću bacati. Bolje da sakrijem ispod kačketa. Šta je kod šefa? Da, čokolada se stegla. Znači vreme da probušim balon i da ga sklonim.
Odlučila sam da napravim čokoladne kuglice i da ih stavim oko torte. Eto, ja sam završila. Hajde, bako, stavljajte svoj sprat preko. Odlično, ja sam taman završila. Dakle, polako, eto. Mislim da se odlično slaže. A sada treba iseći kiwi. Tako je. A zatim stavljam to u blender. Tako je. A preko ću sipati med. O da, kako lepo curi. A zatim to treba umutiti. Mislim da je dovoljno. O, gledajte kako je lepa boja ispala. Oduševljena sam. Moj sprat izgleda mnogo lepo. Ali to još nije sve. Sada treba ukrasiti tortu sa vežim povrćem i voćem. A prvo brokoli, šta je za? Bako, ne brokoli, molim te. Dobro, onda ću koristiti samo voće, pomoranđe, zmajevo voće i jagode. Završila sam. Zak, hajde, sada tvoj sprat. Što već? Dobro, sad ću staviti svoj sprat. Da, ukrasio sam ga Skittles bombonama, ali to još nije sve. Preko ću sipati sirup od jagoda. O, da. Gledajte kako lepo curi. To će biti mnogo ukusno, siguran sam. Ostalo je samo ubaciti šarene lizalice. Da, tako je, još malo. Završio sam. Znate šta, što ne bih još stavio kolači? Eto, sad sam završio. O, baš je lepa torta ispala. A Rose će biti oduševljena. Wow, ne mogu da verujem. To je najveća torta koju sam ikad videla. Probat ću. O, prelepo. A sada drugi sprat. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, tu je i kolač. Probat ću. O, divno. Jako sam zadovoljna. Dakle, ostao je poslednji sprat. Wow, tu je jagodica. Obožavam je. Jako ukusno. Dakle, sva torta je prelepa. Čestitam, a vi ste pobedili. A vi ste odličan tim. To, svaka nam čast. Hvala, Rose. A sad mi se jede burger. Tako sam gladna. Okej, nema problema. Ja imam kadu sa lutkom, Rose. Lutka mi ne treba, a kada će mi trebati? Sipat ću unutra čokoladni sirup. O, da, obožavam ga. Mislim da je dovoljno. Preslatko. Zatim ću umočiti lepinju u čokoladu. Mora sva biti prekrivena čokoladom. Da, tako je. Kao što ste shvatili, želim da napravim slatki burger. Dakle, stavljam lepinju, zatim nutelu, umjesto pljeskavice keks. A salatu? Čekajte, odakle ovdje salata? Bako, uzmi to, ne treba mi. Ja ću uzeti Kit Kat, sa njim sve postaje ukusnije. Zatim želetrake i na kraju još jedna čokoladna lepinja. A lepinju ću ukrasiti Skittles bombonama. Da, napravio sam savršen čokoladni burger. Šta je ovo, Bako? Prestani da bacaš hleb u mene. A moram izvaditi sredinu. Odlično. Unutra ću staviti sir, zatim paradajz, luk i pljeskavicu. I ponavljam to nekoliko puta. O, izgleda lepo. Moram i ja probati. Izvoli, Bako. O, hvala, dragi, što mi pomažeš. A još jedan sloj. O, hvala ti, dragi, šta bih radila bez tebe. I još jedan sloj. Paradajz, luk i pljeskavica. Gotova. I još malo sira. Eto, sve je prazno. O ne, Bako, čekaj! A skoro sam završila. Ovo je loše. Bako je stavila tanjir u svoj burger, a ja nisam rekao. Dobro. Zatvaram i to je to. O, čekajte, šta je to? Izvinjavam se, to je moj kalup.
Treba će mi za burger. Dakle, stavit ću kalup na burger. A unutra ću sipati topljeni sir. O da, to će biti jako ukusno. Rose će biti oduševljena. Završila sam. A prijatno, Rose. O, baš sam gladna, jedva čekam da probam vaše jelo. O, kako neobičan burger. Treba dići kalup. Oho, koliko sira. Nevjerovatno. Jedva čekam da probam. O, pravi užitak. Da, zadovoljna sam. Idemo dalje. Probat ću ovaj hleb. Izgleda čudno, šta je unutra? Wow, koliko punjenja. Nevjerovatno. Pitam se kakav je ukus. Wow, ukusno. Jede mi se još. Čekajte, što je to? Pa to je tanjir. Ne, to nije u redu. A kako je to ispalo? Ne razumem. Ostao je posljednji burger. On liči na čokoladni. Nikad nisam jela slatke burgere. Wow, prelep. O, kako je lepa. Ali gde će da živi? Smislio sam. Sad ću nacrtati. Sačekaj. Interesantno, šta je tamo? Još trenutak i gotovo. Mi ćemo napraviti kuću za lisicu. Wow, mislim da je se sviđa. Hoćeš li da jedeš? O, odlično, prijatno, draga. Volim te. Dakle, osnova za kuću već spremna. A sad mi treba bušilica. Da. Tako je. Još malo i to je to. Jao, šta je to? Ćao! Ovo je prozor. Cool. Ćao. Dakle, nastavit ću da pravim svoju kuću. Ovdje treba odseći sve suvišno. Tako je. A sada uz pomoć čekića i eksera ću spojiti sve. Gotovo. Gledaj, Jill. Super! Sad je došlo vreme da se naša buduća kućica ofarba. A već sam pripremila naranđastu boju. Da, malo ovdje. I tu ću isto dodati farbu. Što više, bit će bolje. O, da, ova boja je prelepa, mnogo mi se sviđa. O, hajde, nosi taj balkon ovamo. To je jako teško. Gde su alati? Lisica, svaka čast. Hvala na pomoći. Dakle, balkon je skoro spreman. Znam. A sad ću staviti stepenice. Tako je. Ispalo je super. Da, mnogo. Eto, lisice, kako ti se sviđa tvoja nova kuća, jeli? I njoj se definitivno sviđa. O, mnogo je slatka. Gledaj kako uživa. O, kako mekanu dlaku ima. Lisica je mnogo lepa. Obožavam je. Čekaj. Smislio sam. Znači, cvet nam nije potreban, ali zemlja jeste. Da, sipat ću je ovdje. A evo i semena. Dodat ću ih ovdje. Super, ostalo je da se zalije. Odlično. Sad čekat ćemo malo i... Vidi, prirodni tepih za našu lisicu je spreman. Baš je super. Što? To su igračke. Ja nemam dovoljno ruku. Što da radim? Čekaj, imam ideju. Dakle, uzet ću dugačku policu iz ormara. Da. A evo pregrada. Tako je. Pažljivo ću ih staviti unutra. Još malo i gotovo. A sada to ide u kuću. Vidi. Wow, da! To je baš ono što nam treba. Lisico, vidi kakva dobra igračka.
Da stavim ovde. I sve ostale isto. Pogledaj šta imam. To je hrana za tebe. Jesi možda gladna? Nisi, dobro. Onda ću staviti ovde. A ja imam još jednu ideju. Vidi, uzet ću krug i boje. A sad ću nacrtati 4 sektora. Tako je. Crveni, žuti, zeleni i plavi. A sad ću staviti tamo slike sa hranom i strelicu. Da, vidi. Sada možeš da izabereš slatkiš za sebe. Zar to nije sjajno? Hoćeš da probamo? Hajde, okreći. Znači jabuka, jeli? Dobro, drži komadić. Prijetno, draga. Nadam se da ti se sviđa. O, baš si slatka. Šta? Vidi, specijalna činija sa vodom. A tu ću sipati hranu. Odlično. O, vidi, ona jede. Sviđa joj se. Ha. Da. A još treba nam televizor. Dakle, instalirat ću ga u kuću i priključiti. Wow, vidi, lisica sama prebacuje kanale. Ha, neverovatno. Našla je takvu isturiđu lepoticu. Sviđa joj se. A kako ti se dopada ovaj jednorog, jeli? Što, ne sviđa ti se? A možda šapica? Odlično! Znači, stavit ću nalepnice u obliku šapica ovde. Da, tako je postalo lepše. Meni se jako sviđa. Ali to još nije sve. Imam još divnu rasvetu. Uključujem. O, prelepo. Lisico, jel ti se sviđa? Izgleda da je oduševljena. Ekstra. Da, ona je presrećna. O, vidi, jastuk. Da li će odgovarati za spavanje, šta misliš? Ne sviđa mi se. Što, ali zašto? I šta da radim? O, smislio sam. Uzet ću ovu tkaninu, malo ću zavrnuti ovde, još par dodira i... gotovo! Ležaljka za našu lisicu, šta misliš? O, tako je mekana. Šta, još jastuka? Dobro, još nekoliko i još odlično. A znaš šta ja imam? To je hvatač snova. On je tako lep i mekan. Može da se okači ovde? O, ja sam našao mesec. Kako ti se dopada? Jel ti se sviđa? Da, on će biti umjesto svetla. Vidi. A evo kamere. Sad ću napraviti sliku. Super! Wow! A vidi kako si lepa. Neverovatno. Dodat ću ram. Kačiti sliku pored hvatača snova. Da, neka bude tu. Baš slatko. I stavit ću još par slika lisica. A sad ću uzeti 2 lista papira. Dakle, beli ću preseći na pola. A zatim ću zalepiti polovine na naranđasti list. I napraviti harmoniku. Tako je. Od ovog ću dobiti odličan ukras za krov. Pogledaj kako ti se dopada. A mi smo divno ukrasili kuću, jel da? Da, mnogo lepo. I lisici se sviđa. Preslatko. A drago mi je da je vidim srećno. Da, mnogo srećna. A, kako je divna. O, vidi, loptica. Hajde, hvataj. Bravo. A ovo su 3 loptice na gumici. Razdvojit ću ih i okačiti na balkonu. Eto, sad imaš sa čim da se igraš. Cool. Još malo. O, da, sad imamo bazen. Skačem. O, da.
On nije normalan. A ja sam našla cveće. A njima može da se ukrasi cela kućica. Da, tako je. Izgleda mnogo slatko, jel da? Au! Jao, šta je to bilo? Jel ti se sviđa? To su loptice za bazen. Hvataj! Imam jednu ideju. Smorio sam se. O, wow! Kako cool tepih! Na njemu piše welcome. Divan je. Da, tepih je od tvoje majice. A divan je. O, a to je lepo poštansko sanduče. Sad ću ga malo ukrasiti. Tako je. A unutra ću staviti igračku. Super! Da, baš je cool ispalo. Baci kocku, mi smo odličan tim. Da, Lisice, jel ti se sviđa? da, ona je oduševljena. Vidi je. Šeta svuda po kući i uživa. O, kako je dobro što smo je poneli kući, jel da? Da, sad je ona naša najbolja drugarica. Volim je. Tako je super ispalo. A, šta je ovo? Lisica u kući? Njoj nije mesto ovde. Napolje. Pa mama, molim te. Ne. Šta? Oh. Dobro, neka ostane. Slatka je.